Danoviću, jeste li vi ipak u nečemu uživali večeras? Ja u ovoj utakmici uopšte nisam uživao. Uopšte nisam ni, nekako mi se nije ni gledala. Navijao sam za Holandiju. Slažem se sa Goranom, totalno nezanimljiv. Mislim, ubili su se u nekoj taktici, ali 3 detalja sam izdvojio. Desni centralni i Dumfries, jel? Na ovom nivou onako glup penal da napraviš, ne ide. Da, i to Akunja koji nije poznat po nekoj naročitoj tehnici. Druga stvar, drugi gol Holandije, onu foru ne možeš prodati ni pred školom više. Ali eto, Argentina može. Ima očigledno. I meni je najjača, meni je utisak ove utakmice Aca Stojanović kad je rekao da je trener uveo 2 tornja i promijenio. To jeste, mislim, generalno kod 2:0 je išao, odstupio onog hoću da igram kao svoju igru, kao što naši treneri znaju da kažu, ne odstupamo od svog sistema, a on sistem i nema, nego je krenuo na duge lopte, takozvano bunarenje i to mu se generalno Dobro, to je logično protiv Argentine. Argentinci su niski. A i puno je danas da ispadnu i Neymarija i Messi. Dobro, zaslužili su ovo Argentinci. Nije baš da nisu. I kad smo pričali